A što je muzika stala? Ajde, dogovaraj se, kum, ajde ovo. Ajde, nemo se ove strane. Ali moramo s ove strane. Može za lop. Može za lop. Moraš digni se, ne brini. A? Moraš digni se. Dobro, evo vidi. Aj probaj digni gore, koliko može. Aj digni, ne može puno. Na, ne može puno, samo se. Digni, bolje tako, vjerujem. Može li još? Ne može više. Ostao tako. O tom se radi. Ajde, ajde, vidim. Ne smijete vam ovo. Tako se moram skoncentrati, ovako mora vidim loptu. Ne smijete, ti za smijetat će ti vam, ajde. E, stanem svakda ti kjecam. Bravo kume, bravo kume. Maš te pola. Ajde sad jebi ga. Može. To kume. Može. Jel 1-0? Pa ja, nije za lopka. Aha, servis, znaš, može. Tako je, crli! A? Opa! Tako je, crli! Pusti, pježi te! 1-1. Da, da, da. Ajmo. Može. Može. Gle! Gle! 2-1. Ja, ona, linija se malo. Redi u glasu, da vidim ovdje. Puta, puta, kada je glasu. Još nisam čeče, ne mogu, još ne vidi dobro od sve, ali. Da, stavite. Ajde. Boca, puca, ne. Cili! Tako je, srki, brat. Ja sam te blizu. 2-2. Ja sam te blizu, ali makar dobro prebaci, razumiješ? Išao sam, da ne mere ovako odpisu. Da ne mere ovako ovako. Koliko je? Pa, nemoj pošalj tam dalje. 2-2. Dobre. Moje. Cili. Tako je, srki, brate. Da sam poti, kaj! Ovo je bio. Pa nema je mi. 3-2. Kako je si? Ovi ste skoj. Aj, 3-3. Ne, vezi. Ajde, ajde. Tipno. Ne! 4-3. Gdje je evo, e? Ja vas jebi, dobro je. Pa šta ti boca smeta, jebu ti boca? Smeta, pa osjećam se. Proizvodi zvuk koji mi smeta. Pa niš drugo ne čuješ. Ja moram sad potegim piva, stavio sam telefon da snima. Ja sad potegim to ovdje. Kuh, evo, to je pivo, nije. Čije? Moje. 6-4 dabove, da izginu. Za nas, jel? Ja, aj servis. Ja, servis, jel? Može. Opasno. Da. Dobra. Opa! Naša, naša. U vaše. Nije, u njihovo, u vaše. 6-6. Nije
prešao preko 100%. Ja sam ide na kaki. Deko. Ideš. Lagano, tako je, lagano. Ha? Auto. Auto. Jel' le? Auto, malo. Nije linija. Ha? No, nije, nije iza konopca. Ti je odvezan. A što je skočio? Ko? Konopca. Ne, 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 ajde. Ajde. Ja sam vidio da je konopac skočio. Oko 6. Ajde, ponavljamo. Koliko je? 6, 5, ponavljamo. Ponavljamo. Ponavljamo, ajde. Neću, ništa neću. Aj, malo. A ko je srle? Srle! Tako je, Marko. Ja! Ajde! Tako je! Jezbar. Bravo! Bravo! 76! Evo je, daj ga! Daj ga, mama! Opa! Sam tu ovak ruki staj. Kad tu hoće. Au! 9-6. Ništa, ajba, nije ništa. Šta 9-6? Za 20 min. Bravo. Naša! Bravo, 9-7 je. Dobre. Matička je sve. Ja mislim, ne ide čovjek vidi. Dobre. Ja ti nastavljam. Ne, ja što nastavljam, Bog ti. Ali serviram, da ti Goran servira, ja mislim. I ja mislim. Ajde, 9-7. 9-7, jel? Da. Ne. Nek' si jedno jaje odbije. Ubijam se jedno mladog Ristića. 12-9. Ispod, ispod. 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 Dobra, bravo! Bravo, servira! Kakao atrak mi vam pute. Hvala ga Višića. Tu ste što smo rezali, ja moj kum. Koliko je? 5-1. Da sam da
Ja sam gledao digi, nisam trebao ići malo uopšte. Evo ga, lijep. Ne znam, sve što sam zaštit. A mogu li sam je brema? Tri. Koliko je? Tri. Opa! Da. Meni, slobodno nekad, meni. Nisam ovu cijel, sam prebacio. Da se ona zatrče. Bravo. Hej! Idi desno kad se vidiš. Pusti! Aaaaaaah! Šiš, pi, kupo! Iza si tam, pratiš iza mene sve, Srđan. Aj, kako ide jebije. Joj, joj, bravo. Koliko je? Šest, jesam. Ja vam što budu. Ja se sagnem. Samo se sagnem. Da ću ovaj nitke. Idi gore, vreć. Ne, bravo. Kaj vidi, ja te. Aj! Kurvo! Sam digim. A ne, bre, ne, bre, jebio. Ja ovako udarit ću. Aj, osta čajza. Koliko je? 7, 6, mi. Aj, jebijemo. Ljepši, da nemoj da nas dobiju sve isto. Samo da dođe meni, sej. Šta da dođe tebi? Igra, igra. Samo da dođe meni, sej. Pa sad bi krenulo bolje odavde sa skokom. Alo, od izmjesta, moj sam malo da... Iz mjesta, ali tu sa skokom. A volno, ne treba skakat, volno je više. Ne treba skakat, zajebo sam smalo prije skočio. Čekaj. 7-6. Ima igrač. Samo je ostavi iznad sebe. Ima igrač. Iza mene si. Pa. Opa! Da se ilo, ne. Ništa. 8-6. Kako bitno? An... Sjela mi, nije isto ovaj. Ja, šest. To je zabravanje u radu. On ne zna, gdje je živ. Na prvu. To ne smiješ blokirat servis. Ja. A moram. Ko kad bi u tenis onaj stoji na mreži, čekaj, ja. Razumiješ? A nisam znam. Ne, blokade. Ali evo sad jedan. Gdje je šest. Gdje je šestnik. Hajde, bi je sada to. 2-16, hajde, hajde. O, druž. Ne, dobro, dobro, igrat, igra, igra, potegne. Serva sam da krene, je dobro. Serva kad neko krene, gotovo. Jabak, kod tebe što je krenuo, da sam nije gotovo.